Pevačica Jasna Milenković-Jami održala je nakon duge medijske pauze nastup u jednom predstavničkom klubu, a mi smo pitali pevačicu zašto je nije bilo u medijima. Desilo se, ne znam, jednostavno, možda je trebalo da napravimo ovakvu pauzu, neke druge okolnosti u smislu, nešto drugo se dosta ovako, da kažem, zalaufalo kad je noćni život u pitanju, neke druge pesme, neke druge vrednosti, i onda sam se malo povukla, ajde kao okej, da se malo zaželimo, međutim, svih ovih godina stvarno, čak sam dobila takve poruke na ivici uvrede, u smislu što ti zamišljaš, gde mi da izlazimo, vraćaj se kao, vraćaj te noći u Beogradu. U svom ovom ludilu koje se dešava u svetu, znači svi su, ne znam više, zdrav razum je negde otišao, u svakom slučaju potrebne su nam ove noći. Jami ima ćerku Leu koja neodoljivo podseća na nju, pa nam je otkrila čime se Lea bavi i da li ima talenta za muziku. Neverovatno, znači to je stvarno ono što se kaže copy-paste, ali ona je u potpuno drugim vodama, iako sjajno peva, ja je čak nagovaram, može da se desi da je nagovori makar da snimi jednu pesmu, eto, za meni za dušu, ali ona se potpuno odlučila za politika, bezbednost, vrlo je aktivna, ali je moja sjajna i najveća podrška kao što sam i ja njena. I u tome i jeste, da kažem, tajna i tog nekog uspeha u smislu da mogu da postoje i dobra deca, mogu da postoje i dobre devojke, samo malo roditelji treba da se malo više bave njima i bit će nade za nas i za ovu Srbiju. Pevačica nam je priznala da je dobila ponudu da ponovo snimi svoj veliki hit One stvari. Znači, juče sam dobila ponudu baš za to i sigurno ću to uraditi zato što pesma ta zaslužuje. Znači, dešava se, ja sam toliko lepih pesama snimila, ali One stvari jeste pesma stvarno iz mog života. Znači, nažalost, Saša Milošević koji je pisao tu pesmu nije više među nama, ali on je baš tu pesmu napisao iz mog života. I sećam se kad sam počela da je pevam, prvih možda 6-7 meseci uveče pevam, niko ništa ne reaguje. Kažem, je moguće da sam toliko omanula. Međutim, odjednom se desilo čudo, ljudi su zavoleli tu pesmu i sada nekako sve druge pesme su super, ali kad zagrmi One stvari na prve taktove, na tam-tam-tam-tam-tam-tam, to se ruši sve. Jami nam je prokomentarisala da li je u prošlosti imala probleme sa graničnom policijom, kao što se desilo proteklog vikenda pevačici Teji Tairović, koja je privedena zbog veće sume novca. Ne, ja valjda onako uvek tako valjda, ne znam, njima delujem da sam potpuno skromna, fina i šalim se, ne, nikad nisam imala tu situaciju. Stvarno nikada sa, pa već mi se to u stvari i znalo, da sam imala bilo kakav problem sa zakonom ili sa ljudima koji su na tim granicama, carinama ili šta već, znači nikada u životu stvarno sam bez problema uvek prolazila i dan danas tako prolazim. Ne bih volela, to su neprijatne situacije, mislim, ne bih volela da doživim to. Jasna se osvrnula na 90. i na specifičan stil pevanja, koji su negovale sve njene koleginice. Ja se sećam 90-ih, sve mi koje smo se pojavile i dan danas, kada se čuje na radiju neka pesma, vi ne morate da znate koja je to pevačica, vi 100% ste sigurni da je to ta i ta. A sada u poslednjih, recimo, 10-15 godina, meni sve liči jedno na isto. Ja stvarno ne znam ko peva, svi kopiraju jedni druge. Ne bi trebalo. Trebalo bi da imaju svoj pečat, da se drže onoga što oni jesu i da se izdvoje iz te neke mase.